ono 100 grama, dobro, skinete to. Evo sad malo teži zalogaj, prohnom 424 grama, samo polako, ne morate obarati naglo glavu. Jesam dobar, znači, medij. Pa, sito, kogod uđe, on drži to na čelu. Polako samo se skoncentrišite. Nemojte naglo spuštati glavu, ipak da prione to. E, polako, nemojte obarati glavu, tako držite. Evo, prohrom težine 424 grama. Evo, pogledajte. Dobro. Evo vam sad guma, teška 101 gram. Guma izolator, to je poznato. Pustite polako. Evo pogledajte. Znači guma 101 gram. Dobro. Evo sad probajte stakno. Evo je težina 430 grama. Polako sam kao oprezni da vas ne povredi. Slučajno. Najverovatnije su to tačno ta Teslina polja, jer je on celu svoju nauku i elektromagnetiku podešavao prema prirodnim frekvencijama, prirodnim fazama, prirodnim amplitudama i modulacijama, jer je nastojao da stvori jednu nauku koja je u harmoniji s prirodom. Znači, ne da se mi borimo protiv bolesti, nego da delujemo direktno na uzrok i regenerišemo bolesno tkivo ili organ, ili ako hoćete nervni sistem, i onda na taj način sprovedemo i izlečenje harmonizacijom sa kosmičkim okruženjem, a ne, da kažem, samo delovanjem na posljedicu i na simptom, a ne delovanjem na uzrok. U Srbiji, doktora Zorana Jankovića, koji je osnovao njegov otac još 1929. godine u Agri. Ja ću dobiti snimak.
Evo ovako. Vi ćete, gospodine Živorade, ući na mjesto koje je obeleženo za ulaz. Izvolite, uđite i idete, pošto imate problema sa štitnom žlezdom, idete na tačku 16 u ovom prvom polju. Znači, nađite tačku 16. I stavite. I okrećem se ovako? Da, okrenite se prema istoku, tako. Ovako? Tako. Sad ovako. Na toj tački vi biste trebali da dolazite 18 nedelja. Da stojite, znači 18 nedelja, što znači svaki sedmi dan. Znači ako nedeljom dolazite, znači 18 nedelja biste trebali da boravite ovdje u ovim poljima i da stojite tad kad dođete 5 puta u toku dana. Imao sam recimo problema sa rukama, sa ramenima, s globovima. Nisam mogao noću da spavam. Išao sam na terapije, uzimao lekove. Danju funkcionišem, ali kad dođe noć, to je bio problem. I onda kad sam došao ovde, prvi dan kad sam stao, taj dan kad sam stao, od prve terapije, mene više ruka nije bolela. Pogotovo ova desna koja mi je bila problematična. Došao sam kući, tu noć sam spavao bez leka, bez išta. Onda sam imao drugi problem, koji svi stari ljudi, imao sam problem sa prostatom. Ustajanje noću, česta mokrenja, teška mokrenja, to traje ujutro i tako dalje. To se sve povuklo, toga više nema. Ja sam negde u aprilu mesecu išao na snimanje abdomena, radio taj PSK i imam te rezultate sve. Sad čekam, imam još dve terapije, pa kad ovo završim, ići ću ponovo da uradim sve te snimke, da vidim koliko je poboljšanje. I ja osetim se to poboljšanje u velikoj meri, ali da vidim šta kažu rezultati. Onda, ustajete li noću? Ne, više ne ustajem. Ne ustajem noću, ujutru kad spavam duže, nema ustajanja rano. Recimo ranije u 4 sata, pola pet, to obavezno bilo ko navijeno. Na sat morao sam da ustajem. Sad normalno spavam do 7, pola 8, kad ustanem, odem, normalno obavim to što treba i bez ikakvih problema, bez zastoja, bez prekida, bez i tako dalje. Šta je to, kakva su to energetska polja, nije mi bilo jasno. Šta je to? Onda sam došla tu sa sestričnom da vidim i gospodin mi je odredio da vidim, ajde, šta je, odredio neke silne tačke, ja sam se baš bila i uplašila, uspaničila, nisam došla kao bolesnik neki, pa sad to lečim. I na kraju čutala sam ja, prihvatila sve, sam stajala u svim poljima. Od neke tačka za želudac, za ovo, za ono. Nisam čak ni pitala šta je koja tačka, ali sam tačno ispoštovala vreme i dinamiku stajanja. I mogu vam reći te neke tegobe koje sam imala, recimo bol u vratu, malo tegoba u želucu, u kolenima, malo, bilo je i nervoze, bilo je svega, mislim, ja tačno i ne znam šta bi sve moglo da bude. I ja sam, kad sam posle tog prvog stajanja, 9 nedelja sam stajala, ja sam počela polako u međuvremenu da se osjećam sve bolje i bolje. Nestalo je ovoga, vrat mi je počeo, bio pokretljiviji. I u međuvremenu odredilo mi je da stojim sledeći put za 4 meseca. I kad smo došli, u tom drugom stajanju ja sam imala samo dve tačke da stojim, to za kičmu i ne znam zašto je ona druga tačka, nije ni bitno, i opet sam ispoštovala i to. Ali ja svakog dana osjećam, ju vidi, pa mene i tu ponekad znalo da zgrči, ja ne pamtim kad sam imala taj grč tu. Onda recimo, taj bol u vratu više nemam, puno sam smirenija, nemam onu kuglu u želucu kad nešto treba, pa sad će se desi, šta će se desi. Otprilike ja se ponašam sad kao da je, eto, sve to normalno, pa sad se reši ovako, pa se ovako. Tako da, potpuno psihofizičko olakšanje imam nekakvo i imam utisak da sam zimu preživala mnogo lakše, nisam imala prehlade, nisam imala te neke, da ne kažem, staračke, ono, te gobe, pa kočenja ovamo, onamo. Ja imam utisak da to ima veze sa stajanjem. Mada je to pomalo ovako, ni ja ne razumem, pravo da vam kažem. Ajde, mogu da razumem zračenje to, ali nije mi sve jasno.
ali sam ispoštovala sve kako treba, mislim kako mi je određeno i mislim da se mnogo dobro osjećam. Baš zahvaljujući tome imam više snage i elana i da vam ne pričam o tim boljkama i tako. E sad u zadnjem stojim to jedino, sad imam ovu tačku još za cirkulaciju, tu je kažu sad. Sad već mogu da pitam zašto je tačka, jel nije 5-6 pa su se onda domeđala da nema ona nešto ovo, ono ili nešto. Ali s obzirom da je to bilo kao neko kraće stajanje, kao to je nešto eventualno u začetku, pa će to kao da sad. E sad, ko očekuje da dođe ovde, ono što kažu, dođe u kolicima pa ode hodajući, malo je nerealno, ali da pomogne, mislim da može. Poslednji put sam bio u Drenajiću 27. decembra, posle 18 sedmičnih odlazaka. A evo, sada sam ponovo ovde u ordinaciji doktora Zorana Jankovića na kontrolnom pregledu. Vidiš, ovdje je ta nečinaj mreža, odavde do ovde, ovdje je ta dimenzija i ovdje piše. Dobar ti ne vidiš, malo je uvećan, ali nema čulića, e sad vidjet ćemo šta je tu bilo. Da bi ove rezultate priznala i zvanična medicina, činilo mi se da je najbolje da dođemo ovde na Institut za rehabilitaciju u Sokobanjsku 17 kod profesora Čutovića. U ovom kabinetu je sedište ove službe koja se zove Služba za nastavno-naučni rad i balneoklimatologiju. Ona je smeštana na ovaj institut, ovaj ustanova se zove Institut za rehabilitaciju Srbije. Inače, ovo što je sad ova služba, nekada je bio institut za balneoklimatologiju, pa se nažalost manji. Ono čime se mi bavimo? Ja sam inače profesor medicinskog fakulteta, balneoklimatolog i vodim ovu službu za sada. U budućnosti će voditi neko mlađi, ali opet taj neko koje vodi mora imati adekvatnu edukaciju i iskustvo za ovaj posao. Dakle, čime se to bavimo? Dakle, ova služba je jedina referentna za prostor bivše Jugoslavije, znači apsolutno za prostor Srbije, da daje takozvana balneološka mišljenja o lekovitoj vrednosti prirodnih lekovitih činilaca. Dakle, oblast medicine koja se bavi izučavanjem delovanja prirodnih lekovitih činilaca na ljudski organizam se naziva balneoklimatologija i kod nas i u celom svetu. A za sada predmet njenog interesovanja su 4 grupe prirodnih lekovitih činilaca. To su lekovite vode, lekovita blata, lekoviti gasovi i lekoviti klimati. Dakle, to su prirodna lekovita sredstva. Poznato je u jako dugoj tradiciji da je to najstarija lečilišna medicinska disciplina, da su se iz daleke prošlosti njome bavili lekari, dakle školovani, medicinski školovani ljudi, lekarska struka se bavila, da je do Drugog svetskog rata bila dominantna grana medicine kojom je lečen veliki broj bolesnika obolih od različitih bolesti, da se danas o njoj manje priča zato što ima više farmakoterapije, ima više lekova, agresivnija je hirurgija, proširila se i dijagnostičke grane, tako da je ona izgubila na značaju, ne samo kod nas, nego i u svetu. Ali to joj nije umanjilo taj tradicionalni kvalitet i nije umanjilo značaj lekovitosti svih ovih prirodnih faktora i njihove potrebe da ih ljudi danas koriste. Iz Ljubljane, iz Instituta Bion, stigao je sertifikat za energetska polja u Drenajiću, a objavljeni su i prvi naučni rezultati. Tim povodom održan je i okrugli sto. Ja se zovem Milka Živković, diplomirani sam ekonomista, 58 godina života. Ja sam u dva navrata, znači dva leta, stajala na energetskim poljima u Drenajiću i moja iskustva su vrlo pozitivna. Prošle godine, tokom leta, sam stajala na tri tačke. Moja zapažanja posle stajanja su da mi je, pošto imam problema sa bolom u kostima, zglobovima, da mi je smanjen otok zglobova, došlo je do prestanka bolova u nogama i do povećane pokretljivosti donjih ekstremiteta.
Takođe sam kod sebe registrovala, pošto to verovatno ima veze sa mojim životnim dobom, da sam imala problema sa koncentracijom i memorijom, a bavim se poslom, rukovodim jednom privatnom firmom, vrlo mi je to smetalo. Registrovala sam posle stajanja u energetskim poljima da je došlo do poboljšanja koncentracije i do poboljšanja pamćenja. Zapažanja sa ove dve tačke bi se mogla reći da su subjektivna i da su prosto moja lična, ali obzirom da sam stajala i na tašci koja reguliše vid, posle stajanja na toj tašci sam otišla kod oftalmologa i izvršila pregled, jer sam između ostalog i registrovala određene promene u vidu i tu su, da kažem, registrovala sam, odnosno zaključila sam da je došlo do značajnog poboljšanja vida. Ja inače nosim korektivno sredstvo na očare od sedmog razreda osnovne škole, znači ceo život faktički. I posle prošlogodišnjeg stajanja došlo je do poboljšanja i mogu da to i iščitam. Kad je u pitanju levo oko, za daljinu dioptrija mi je bila minus 4,5, posle stajanja je minus 3,5 na levom, a na desnom sa minus 4,5 pala je na minus 3. Kad su u pitanju naočare za rad, na levom oku pre stajanja je bila dioptrija minus 3,5, posle stajanja minus 2, a na desnom je sa dioptrije minus 3,5 pala na minus 1,5, što je stvarno značajno poboljšanje. Da ne kažem da imam preporuku da faktički za neposredan rad skidam naočare, da mi one faktički nisu više potrebne. Hvala. Povremeno smo svedoci da se pojavljuju, uglavnom u medijima i u javnosti, neki vrlo precizni fenomeni uticaja, konkretno nekih lokaliteta, na zdravstveno stanje ljudi, počevši od baš ozbiljnih funkcionalnih deficita i nekih preciznih bolesti, pa do recimo određenih psihičkih stanja koje, ajde kažemo, možemo da stavimo pod sumnju da li su prisutna ili nisu prisutna. Ali ako neko ima organsku bolest, kao na primjer što je hipertireoza, što su promene u morfologiji, funkciji štitaste žlezde, što je precizno, zna se šta je, ili recimo promene neke u krvnoj slici, ili ne znam ni ja, promene recimo u funkciji nekih drugih organa koji se daju meriti, recimo kod nekih srčanih funkcija, kod dijabetesa, kod šećerne bolesti. Dakle, tamo gde imamo neke kvantitativne pokazatelje. E sada, ukoliko određeni bolesni ljudi koji imaju problem, imaju iskustvo s tim, idu kod adekvatnih doktora, znaju šta im fali, imaju dokumentaciju, i onda posetom nekih tih područja koja su specifična, obično se pronađu slučajno, razni krugovi ih vezuju za raznorazne fenomene. Ali, činjenica postoji, određen broj ljudi koji kategorički, na bazi ličnog primera, tvrdi i dokazuje da ne samo da se bolje osjeća posle toga, nego recimo ljudi navode primere da i na određenim snimcima, kao što su recimo ultrazvučni nalazi nodusa u tiroidnoj žlezdi, koji posle dve ili tri nedelje, ili ne znam nija, 10 dana, samo boravka na određenom mestu i ponašanja u nekom predloženom režimu, koji činjenica nije propisao ni jedan lekar, ali nekoga jeste propisao, više ne postoje. Dakle, ako imamo snimak kao corpus delict, da je imao čovek nodularne promene u tiroidnoj žlezdi, posle tog vremena samo provedenog na tom lokalitetu, ih nema. Ne smemo to nikako ignorisati. Mi nemamo pravo zdravo na gotovo, samo na osnovu toga da tvrdimo, imao čovek u čvoru štitnjaci, otišao, sedeo na nekoj livadi pod Medvednikom 800 metara, nadmorske visine, tamo bilo to sve lepo, on slušao nekog gde se kretao, nakon toga to nema. To se nikako tako ne može i ne sme prihvatiti. Ali ne sme se ni ignorisati takav korpus delikt, zato što današnje bolesti, naročito ove od kojih najviše narod umire, koje mi zovemo hronične nezarazne bolesti, gde spada je i šećerna bolest, i povišen krvni pritisak, i srčane bolesti, i maligne bolesti, i brojne druge, i reumatizam, mi za njih nemamo lek i nemamo rešenje. Dakle, ono što se ne može operisati,
predstavlja hroničnu bolest, ljudi su osuđeni da kad jednom to dobije ceo život, to mora da leči i onda mora se, stalno pričamo o promeni navika, o prevenciji, ali u principu se svodi na stalnu terapiju. Dakle, jednom pritisak, uvek pritisak, jednom dijabetes, uvek dijabetes, jednom reuma, uvek reuma. Znamo svi, u celom svetu, stručnjaci koji s time bave, da to nije, da nemamo za to prava rešenja. Stalno se istražuje i razmišlja na koji način uticati na tok tih oboljenja. E, u celoj sad takvoj jednoj klimi i ambijentu, mislim da medicinska služba ne treba da ignoriše u celosti ovakve pojave, pogotovo ako se one omasove. A ima primjera gde se baš omasove i sada, pošto konkretno pričamo na tom lokalitetu na padinama Medvednika, on je relativno nov. U nekoj priči da se pojavio slučajno, da su ga opet afirmisali radiestezisti i određeni neki ljudi koji se bave tim paramedicinskim efektima, ali već se stvorio jedan prilično kritičan broj ljudi obolelih od raznih bolesti, koji čak i dokumentaciono dokazuju da je tu došlo do poboljšanja. Ja kao profesor univerziteta, kao stručnjak, kao lekar, imam prema tome, čini mi se, vrlo ispravan odnos. Dakle, nikako to ne odbacujem kao glupost, što često se može ovako čuti, niti imam rigidan stav. Kao što ne mogu ni zdravo za gotovo da prihvatim. Ali sam pristalica i to zagovaram, da ukoliko postoji interesovanje jednog određenog kruga ljudi, pre svega onih ljudi koji su zainteresovani za afirmaciju tih efekata na tom lokalitetu, dakle neko ko se toga uopšte setio ili ko je vlasnik toga ili ko je zainteresovan da se bavi tim poslom, treba da okupi jednu ekipu unutar koje treba se okupi i jedan broj lekara, ne treba njih da bude puno, ali prosto ljudi koji nisu ka tome animozitetni, koji to ne odbacuju a priori, i da se prosto stavi pod kontrolu taj efekat, pod kliničku kontrolu. Dakle, u prvom koraku ajmo da napravimo i evo, ja tu mogu da ponudim, da uradim jedno metodološko uputstvo tom tamo čoveku kod koga oni dolaze, a on neka insistira od tih ljudi koji dolaze da napravi jedan screening, da mu svaki od njih donese od neke validne zdravstvene ustanove i nekog jasno potpisanog lekara određenu radnu dijagnozu na osnovu čega je ona postavljena i kako je dokumentaciono pokrivena. E, ja kažem, ja tu mogu da pomognem da prema nekim grupama propišemo koji je to minimum dokumentacije kojom se može proveriti jedno stanje, zato što imamo mi puno oboljenja koja daju tegobe, koje nisu u direktnoj korelaciji sa nekom slikom ili laboratorijskim rezultatom. Tako da može doći, može se desiti da se nekom poboljša kliničko stanje realno, a da mi to ne možemo da vidimo iz nekog snimka ili laboratorijskog rezultata. Ali zato tu imamo i gomilu nekih upitnika kojima se prati i kontroliše kvalitet života, što je danas jako aktuelno u svetu, intrigantno. To se radi i u ozbiljnim medicinskim ustanovama. Tačnije, to rade svi. Pravi se jedan matematički skor anketnim upitnicima kod tih ljudi, gde on, uglavnom to figuriraju neki upitnici koji imaju preko 30, recimo 36 pitanja na koje on odgovara, i matematički softver jedan da tačno razliku pre ili posle. No sad, da ne širimo previše temu, da počnemo barem od onih koji su ovako najuverljiviji. Konkretno, pomenuo sam tu tiroidnu žlezdu. Ima tu priča o dijabetesu, ima priča o reumatizmu, ima priča o nekim digestivnim smetnjama, koliko je meni poznato, o nekim bubrežnim smetnjama i tako dalje. Ajmo da vidimo konkretno nešto kad se pojavi. Ako je ovde ultrazvuk, neko metod koji je konstatovao čvor, trebalo bi da na istom aparatu isti čovek ga uradi, prosto da bi vidimo imal ga, nemal ga, ili preambiciozno je očekivati bilo ga pa ga nema, ali možda se smanji. Da li će da bude manji? E sad, to zavisi dobrim delom i od toga, od načina pregleda. Ali ako pregleda je isti lekar na uobičajenom svom aparatu, on će znati da uporedi prethodni snimak i neki drugi snimak. Drugo, taj snimak uvek treba da prati još nešto.
Dakle, uraditi neki funkcionalni status, na kraju krajeva, ako treba uraditi i sintigrafiju kao dodatnu, za to pa potvrditi. Ali, dakle, u svakom slučaju, izučiti do kraja klinički. Pa ukoliko sada to kliničko praćenje, gde je tu dovoljno, dve, tri godine. Za dve, tri godine se može skupiti dragocen uzorak, a doktori koji inače svoj posao rade će rado po meni prihvatiti usput to da urade. Samo ako se s njima napravi i onda komunikacija kakva treba. Pa na kraju treba ih i povezati međusobno. Neka i znaju različiti doktori različitih mesta da tamo neki ljudi koji odlaze se njima obraćaju. Dakle, ne treba odbijati te ljude od doktora, niti doktore od toga i praviti opoziciju jedno drugom. Treba napraviti neki sinergizam gde propratiti i ukoliko se zaista u tom kliničkom smislu primete neka objektivna, merljiva poboljšanja, onda ići korak dalje, onda se obratiti i hemičarima i fizičarima i što kaže danas, mnogo toga fizika objašnjava, kvantna fizika može svašta da objasni, molekularnim biolozima, dakle, širiti krugove naučnika, stručnjacima za elektromagnetna polja, za struju, u cilju da se objasni, nakon toga raditi geologiju, ispitati tlo, vidjeti šta se nalazi u sastavu zemljišta, obavezno mikroklimat, konkretno to recimo mogu da uradim ja, taj mikroklimatski obzor. Ali geolozi će da urade sastav tla, da vidimo da li nema neki mineral koji može da ima uticaja bilo kakvo, kakva su elektromagnetna polja. Dakle, tražiti pomoć od adekvatnih stručnjaka da vidimo da li tu ima nešto specifično u odnosu na neki drugi mikrolokalitet gde se te pojave ne dešavaju. I na kraju, tek posle takvog jednog iskustva, to može se staviti ad acta, ili da se kaže, znate šta, ovde nešto ima, mi ne umemo da objasnimo, ali postoji. I evo, dokumentovat ćemo. Na kraju, tako se razvila iz prošlosti medicina, tako je se razvila i balneologija. I time ću da zaključim. Mi dan danas mnoge jako pozitivne pojave, iskustva iz prakse, do kojih dovode ove naše lekovite vode, ne možemo da objasnimo kako to rade. Neke stvari možemo, a neke ne možemo. I to stoji kao otvoren prostor. Mi ih koristimo i dalje, niko to ne spori, ali prosto ne umemo da objasnimo na koji način ta voda u tom i tom stanju popravlja. Znamo da ga popravlja i mi i pacijent, ali kako ne znamo i ne umemo da objasnimo. A zbog tog što ne znamo, ne znači da treba da je izbacimo iz upotrebe. E, kod ovih pojava, s obzirom da su one uvek pod velom, neke para priče, dakle eksterne priče, jer nema lekarskih krugova, ne učestvuju lekari u tome, to kreiraju sami bolesnici uz manju ili veću asistenciju nekih drugih zainteresovanih ljudi, među kojima ruku na srce, često ima jako i obrazovanih ljudi i, kako da kažem, ljudi koji nisu šarlatani, ali ima i hohštapleraja, to znamo svi, i na kraju krajeva i one nekakve želje za atraktivnošću koja ne treba možda je preoštro reći hohštapleraj, nego prosto u odsustvu racionalnog objašnjenja imate i danas ljude koji vrlo lako veruju u para pojave samo zato što neke stvari i dalje nauka ne može da objasni. Dakle, da na kraju sveli zaključak, lično mislim kao neko ko skoro 40 godina svog života je posvetio bavljenju upravo nekim priznatim prirodnim lekovitim sredstvima, koja ni dan danas nisu laka za objašnjenje. Ka tome, ne da nemam negativan stav, naprotiv, ali sam pristalica gde god to možemo, imamo priliku, prosto u onoj meri u kojoj to možemo da izučimo, iako zaista tu nešto ima i postoji interes, da to dovedemo dokle možemo.